nema teoretske šanse da imamo dovoljno kapaciteta, da dovoljno imamo zdravstvenih radnika, lekara i sestara koji će moći da ukažu svima pomoć, koji su se ponašali kao da je sve najnormalnije i da nema korone i da ona ne izaziva takve posljedice. I nemojte, dragi građani, da očekujete i da vam to bude motiv da li ćete nešto da uraditi ili nećete, da li će da se uvede neka nova mera, da li ćemo da zabranimo kretanje, da li ćemo nešto da zatvorimo. Dovoljno je da krenemo od sebe i da kažemo nije vreme da idemo da se družimo, nije vreme da idemo na svadbe, nije vreme da idemo na proslave, na rođendane, a ujedno sve te stvari su zabranjene. Nije vreme da idemo na koncerte i na neke druge manifestacije gde će biti više ljudi nego što bi trebalo da bude i gde je ogroman rizik da se zaraze, da odu kući, da prenesu to svojima i onda da imamo povećan broj pozitivnih, povećan broj u bolnicama, povećan broj na respiratorima i povećan broj umrlih.